Gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Dobroveče. Kad kažemo da darovi prirode mogu ući u temu koja je na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović, verovatno neki već otkrivaju ko će večeras biti gost televizije Blic. Biće to Radmila Rada Manojlović, neko ko je svojim glasom zadobio zasluženo mesto na našoj estradi među pevačima, ali neko ko ima dušu, o kojoj je spreman večeras da priča. Dobroveče, Rado. Dobroveče, poštovana Slavice. Dobroveče svim vašim gledalcima. Moram da vam kažem da ste izuzetno gledani u celoj Srbiji i da mi je čast što sam večeras baš kod vas na ovom, nazvaćemo ga, kauču. Hvala vam što ste se odazvali na poziv da razgovaramo s jedne druge strane o vašoj ličnosti. Dakle, ne one koja je sasvim poznata našoj javnosti, ali ćemo ipak krenuti od nekih podataka koji su verovatno poznati i široj javnosti. Dakle, vi ste neko ko se rodio u Požarevcu. Detinjstvo ste proveli u svom selu, Četrež, i studirali ste, meni je to posebno drago, na Državnom ekonomskom fakultetu u Kragujevcu. Završili ste ekonomski fakultet u Kragujevcu i imali jedan put koji zaista zavređuje pažnju naših gledalaca večeras i nikakvo čudo da je, kada sam najavila da ću pričati sa vama, mnogo mojih poznanika reklo prava stvar. Imaš dobrog sagovornika. Nadam se da ćemo to opravdati. Čast mi je, kao što rekoh, meni je malo i dosadilo da pričamo na sve na iste neke estradne teme. Te jesi s ovim dečkom, s onim, jesi u vezi ili nisi, kad će nova pesma, styling, jer imaš celulit, nemaš... Mislim, to su tako postale isprazne teme. Ja razumem da ljudi još uvek zanima kako si se obukla, da li je taj stil dobar ili nije, modni kritičar i sve nekako se ponavlja, ali ovakva emisija je mnogo falila i ja je sa zadovoljstvom gledam. Meni je osveženje i... Opet kažem, ne znam ni ja odakle bih počela. Da, moram da vas malo samo razočaram, nisam završila, nažalost, ekonomski. A zašto na trećoj niste? Godini, kad ste bili solidan student, ja to pouzdano znam. Čak sam bila odličan student. Moj prosek je skoro bio 9, 8,86 na trećoj godini. I ostalo mi je 6 ispita do kraja i sad ja sam odlična, mislim, u odličnim odnosima sa svim profesorima, sa dekanom koji me čovjek zove: Rado, moraš završiti, ne možeš ovako da ostaviš ni tam bar ga stepenu, ili već šta mi on predlaže neke solucije da to ne ostane tako. Jer znate kako, ja sam sa 21 godinom upala u tu mašinu Grand produkcija, onda to samlelo i mene i sve, jer ti nisi, mi smo potpisali. To je sve bilo lepo, naravno, jer je ostvarenje nekih tvojih drugih želja nevezanih za školovanje, već ono čime bi se ti bavio ceo život, ali nismo tad znali da je to bukvalno se nastupalo svaki dan. I onda jednom kad te odvoji na drugu stranu, godinu i po dana nisam pipnula knjigu, ja više nisam mogla da se vratim. Jer ja volim da učim, ja kad učim, ja učim za 10. Ja sam od tih studenta, mislim od tih đaka. Ne volim da idem nespremna, ne volim da idem znajući trećinu knjige ili na sreću, pa to mi ništa ne znači. Ja hoću sve da znam ili ništa, tako idem. I onda kad nisam mogla da spremim ništa do kraja, onda sam odustala. Mislim, krenula sam na ovo da ovo odradim, da ovde dam maksimum, pa kao razmišljam kad budem, možda u stvari sad nije loše vreme, kad mi je malo muka od svega, da se vratim knjizi. Znači, ipak to doživljavate kao jedan nedovršeni posao koji vas pomalo kopka i niste sebe razočarali, a verovatno gledalačka publika misli da kad vas zvezde Granda lansiraju, da ste onda uspešni u svemu. Mi ćemo večeras upravo pričati o tome gde sve nismo uspešni kao ljudi, kao pojedinci i koliko je ljudski ne biti uspešan u svemu. Spisak je... Veliki, verujem. Posebno što ste zahtevni prema samoj sebi. Pa devica, da li je to devica, šta je?
Ne znam, to ćemo sa astrolozima. E, a sad kažite to vaše rano detinjstvo u vašem selu, vaša kuća, vaši roditelji, sestra. Kako je izgledalo vaše rano detinjstvo? Ja nosim najljepše uspomene. I sad kad bih mogla, tako bih se vratila u nekih svojih, pa, za 13-14 godina. Znači, kad još nisam krenula u srednju školu, nego kad sam bila u selu, kad mi jedina zanimacija bila tenis u reket u ruke i tenis sa sestrom ceo dan, lopte, svega. Mislim, ja sam mnogo bila sportski nastrojena. Jako, jako. Znači, tata se i dan danas hvali kako sam iz mesta skakala sa 7 godina, 2 metra i skoro 10 centimetara. Da, a to mi isto na mamu. Onako smo nekako i gimnastično. Umela sam da okrećem ruke kao neko dete od gume. Bila sam sposobna, ne znam, za odbojku, košarku, sve, sve to. Samo za futbol. Elastični u sportu. Jako elastična, da. A božanstveno glasa na tatu, jel? A na tatu imamo glas. Taj sportski gen na mamu, a glas na tatu. Tako je, tako je. Na tatu, pa i moj rođeni brat Nenad isto divno peva. Da, da, da. Ali tata peva... Znate kako tata peva? Znate Dobrivoje Topalović koji je bio? Znam kako, ne znam. Tata ima taj, tu boju. Znači, taj nježni glas. Taj prijatni nježni. Prije da ga slušaš, ti ne dosadi. Znači, da ga slušaš po ceo dan, umilan, opojan. I nekako sam ja to još od 7. godine, to jest on je verovatno čuo to, da ja pevam i da sve što pričam, i kad pričam ja pevam, mislim, kao konstantno neka melodija iz mene. Kod mene nikad nije neka ravna linija i uvek nekako dinamično nešto kad prepričavam, to zvuči kao neka pesma. Tako da on provalio još od malena, mi smo to krenuli, oj Morava, moje selo ravno i ne znam, te neke naše školske priredbe, takmičenja. Baš je od samog starta krenulo sa pevanjem. I onda sam me uporedo znala, kako da kažem, a ovamo u školi, ja kažem, hvalim se sad, možda, ali to jeste za pohvalu. Ja nisam imala od prvog razreda osnovne škole do četvrtog razreda srednje škole nijednu četvorku. Naprimjer, meni je to uspeh, sve petice, Vukovac i u osnovnoj i srednjoj đak generacije. Bila sam dočekana kao najbolja iz Vraničarskog okruga na dvoru Kralja Aleksandra. To je tada bilo, ja ne znam da se dalje dodeljuju te diplome, nema pojma, ali ja sam kao predstavnik cele, znači i Velike Plane i Požarevca i tako tog dela. Da, srednju školu ste završili u Velikoj Plani i prelazite onda u Kragujevac. Onda u Kragujevac, naravno, logično je bilo nekako nastavak. Mislim, mi nismo imali neki veliki izbor u Velikoj Plani, smo imali samo gimnaziju i ekonomsku. I onda sam ja tu u srednju ekonomsku, kao daj bar nešto, kao gimnazija, ni tamo, ni ovamo. I onda nekako... Ja imam osjećaj da mi je neko rekao, evo ti uzmi, sad neću nikoga naravno da omalovažavam ili na neki način poništavam, degradiram, da, ali da mi je neko rekao, evo ti pravni, evo ti medicina, uzmi štreba i uči, ja sam od tih kampanjaca. Ja bi to sela i naučila. Tako da ne ja ekonomiju nešto specijalno nisam sebe videla u tome, ali to mi je neko bilo najbliže i... Kažem, sve što sam uzela, ja sam završila, onako uradila do kraja, da to bude... Savisno, korektno. Kako treba, tako je. Ali me, eto, odvukao život, odvukao posao na neku... Ja mislim da je vaš talent vas odvukao na drugu stranu i da je možda on bio jači od školskog sistema. Pa tako je, ja sebe nikad nisam zamišljala kao ženu, devojku ženu koja radi u jednoj prostoriji. Kažete mi, jesu vam tepali otac i majka? Jesu. Raja su me zvali. Raja je sestra Marija Maja, pa smo onda nazve bile kao Raja i Maja. Dobro. Sam se smijela, bio neki crtani film Gaja, Paja, Vlaja, nema pojma, pa kao Raja i Maja. I tako nas je cijelo selo znalo. Mi smo nadaleko bile poznate po tim nadimcima. I tata mi je dao ime po sebi, a sestra Marija po mami Mirjani. Moj tata je Rade, pa ja Radmila i tako to je kod nas sve rekako... povezano. Dobro, znaš te, vi ste bili jedna homogena porodična sredina. Tata i mama su se voleli? Mnogo, mislim. Ono što ja pamtim, stvarno pamtim sve najlepše. Bukvalno ne mogu ničeg ružnog da se setim. Dobro, mislim, ne možemo sad da kažemo da je baš bilo idealno. Nigde nije idealno. Bilo je tu ponekaj svađica, bilo je ponekoj pijanstvo tatino, ja pamtim. A čovek od meraka, nije mogu drugačije. Kako to čovek, pevamo svi, pa kad to se za slavu raspevamo, mora da se popije i onda obavezno se posvađamo, ali to je familijarno. Ali, kažem ovako, život, život koji pamtim sa njima, tih mojih 19 godina, smatram prelomnom tačkom tu 19. godinu, je proteklo u blagostanju. Kažem, nismo imali ništa, imali smo sve.
Imali ste tu toplinu porodičnu, imali ste divne neverbalne poruke, dakle, ne samo reči, nego prosto ono što je teklo kao emocija među vama, imali ste sigurnost da pripadate nekom ko je vaš. Da, ja ne znam kako je to njima uspelo za rukom. Uvijek sam se pitala kako bih ja svoju decu sad recimo vaspitala da oni znaju za meru. Znate, ono, danas vidimo deca se prevrću u vrište, a hoću ovo... A recite mi, to je tati bio drugi brak, jel te? Jeste, to je tatin drugi brak. Tatin drugi brak, možda je naučio neke lekcije iz prvog... Moju mamu je mladu preveslo, da, bio je dosta stariji od nje. Mislim, dosta, to je 13-14 godina, sad je to već normalno, a da je bilo malo. A još on čovek sa sinom. Ona lepa, braka, mlada. Lepa, on... prelepa, ona mlada. Da, on već iskusan sa sinom. Godinama, da. Ali on je bio takav... Mislim, sad svako za svoje roditelje priča, naravno, sve najlepše, ali ja volim onako, gledam njegove neke stare slike, bio je kamionđija. Čino kao... čovek onako, sirove snage, isklesan. Ja kad budem sad telo, mislim, on je dan danas ima 72 godine, 51. godište, ali je, ja kažem, svi koji ga vide misle da je bare jedno 10-15 godina mlađe, ništa nije radio osim poljskih i onako zemljoradničkih tih poslova u selu. Kad se baca balvan od bagrema, on to seče, nosi, ko da nije ništa, ko da sad digne, ne znam, ovu čašu. Tako da je on sav isklesan kao da je trenirao ceo život. On ima gram sala, vretenasti mišići, visok 1,80 m nešto. Tako da sam ja jako ponosna na njega, na njegov izgled, nema nijednu sedu. Naprimjer, ima smeđu kosu, ne farba se. Jedino što godaje su sedi brkovi pa se nekad malo obrije. Ali ovako je sav za ponos. I tad je još bilo, mislim, kad je bio u tim godinama, stvarno je bio... Lepo, divno što je tata, ta prva muška figura u vašem životu, tako moćan, snažan i napravio vam je model da neće baš biti lako naći nekog drugog muškarca u životu koji će biti sa toliko pozitivnih osobina. Naravno, to će nam i život baš pokazati večeras. Malo ćemo morati i o tome. Recite mi, taj zaista prelomni trenutak koji ste vi pomenuli i koji prosto sa sve evo i ja govorim, vaša mama je bila mlada, zdrava, lepa, ali nažalost bolest ne bira. Da, upravo je taj karcinom grlića materice bio razlog verovatno vaše najveće tuge do danas. Kako ne. I imali ste tada 19 godina. Ja 19, sestra 17. 17. I ta jedna divna porodična harmonija koja je naravno imala i neke trenutke gde baš nije bilo sve idealno, ali to je život, je bila nažalost prekinuta njenom bolešću, njenom smrću. Da. Znam da je to za vas dosta bolno, ali ispričajte mi malo kako vi to doživljavate. Šta se sa vama događa u tom periodu? Evo, sad ću vam reći. Ja sam imala najbolju drugaricu u selu, koja mi je čak i sestra, mislim, tamo smo svi Manojlovići. U Manojlovićoj ulici smo svi rođaci. Po babine linije, što bi se reklo. I pozdravljam je ovom prilikom, ona se zove Zlatana. Kažem, sestra nam je. I ona je ostala moje godište, 85. Njoj je mama umrla kad je imala 2 godine. I ja sam ceo život... se pitala kako je njoj i samo sam se plašila, ceo život sam molila Boga. Valjda nam je bila prva do mene, najbolja drugarica u školi, u klupi sedela sa mnom. I nekako gledajući nju, uvek mi je bilo teško zbog nje. Samo moja mama, Bože, samo da se meni... I onda se posle počela da razmišljam da li je moguće da to nekim tim mislima, ono čega se najviše plašiš, prizoveš ili ti je jednostavno Bog ti to nameni. Ili je neka intuicija koja se... Ne, verovatno da sam se toliko plašila, da li opet kažem zbog nje, jer ona nam je onako bila slaba tačka svima u selu, prelepa, predivna, ista slika svoje majke. Njena majka umrla kad je imala 21 godinu, mlada, nešto strašno. I rekao, Bože, neće to meni, ne može da se desi, ne može se nikad to desiti, ali opet onaj strah, samo to da se ne desi, samo to da se ne desi. I onda kad se ona razbolela, ja moram da kažem, moja mama je bolovala onako godinu i po dana. Znači, kad sam ona razbolela, ja to uopšte nisam doživljavala ozbiljno. Ima ni trenutak. Moja mama će pobediti, jel? Šanse, pa to je meni bilo nemoguće. I ne mogu da zaboravim nikad njene reči. Mislim, moja majka je bila onako, kako da kažem,
Pa isto kao i ja negde. Ja volim neku potvrdu da mi neko da. Znači, kad se nečega plašim, samo kažem, šta misliš ti, će biti sve u redu? I onda mi taj neko kaže, bit će sve u redu, i onda kao, onda se ja smirim. Odmah je lakše. Ja se sećam, naša majka je stalno imala, ona je osjećala i imala taj strah. I često je pitala meni i sestra, hoće vaša majka da ozdravi, šta mislite? Mi rekao, naravno, mama, to ne postoji druga opcija. Meni nikad to nije, nikad to nisam doživjela ozbiljno. Mislim, možda sam i bila, neću kažem nezainteresovana, ali ja sam od 15. godine radila već svadbe, šatori, uporedo sa, ono, drugi pevač peva na svadbi, ja učim lektiru ili već tekst. Ne, učim za školu, da, sutra, da imam ispite, da bi moment. I dobijam sve petice i tako dalje. Baš sam bila onako paralelno, sam sve to radila i nekako nisam imala vremena da razmišljam o njoj u smislu te bolesti, ni da se ja toliko udubim u tu bolest. Za mene je to bilo, nema šanse, još sam sad čula da se to leči u nešto, ne znam, baš onako velikom procentu. Da si sa karcinomom živi, samo ako se na vreme ure. Da, i da se dugo može, da je ona mlada. Nije mi padalo na pamet da je to kod nje taj neki stadion. Čak su nju u jedno vreme, kako se to zove, skroz je bila čista, mislim, kako se to kaže... Nije imala nikakve metastaze, jel? Ništa, ništa i sve je, sve je bilo u redu. Šest meseci je sve bilo u redu sa njom. I posle se vratio recidiv još veći nego što je bio. Znači, na nekim kontrolama je sve bilo čisto očišćeno. Ja sam već bila gotovo zdrava, sigurno. Ona pobedila. Da, ma da. Tako da je mene onako dosta... dosta nesvesno to sve onako dočekalo i taj sam trenutak tog događaja, ja moram da kažem, ja sam bila s njom do samog kraja, ja sam nju držala za ruku. Ja gledam, kad kažeš nešto, živiš, doživljavaš, gledaš i ne veruješ to, kao da nisi to ti, kao da sam se ja izmestila iz same sebe, od nekud ja to sad gledam i mislim da sam tako i prevazišla, mislim, preozišla, nastavila da živim dalje i da radim, jer nikad to nisam priznala. Ne priznala, nego... Prosto smatrali ste da se to nije dogodilo. Kao da se da. Negde ste psihološki poništili sam događaj. Tako je, tako je. Poništila sam to. Kad god pomislim na to, evo dan danas, joj, ne pamtim kad sam plakala. Mislim da sam plakala, mogu da nabrojim bukvalno za ovih, sad će biti 2024. punih 20 godina. Znači, 2004. A ste nekad plakali što je nema? Dobro, razumem taj trenutak. Jesam, naravno, ali hoću da vam kažem kako vreme prolazi. Znači, evo sada, recimo, ja imam 37 godina. Ona se u mojim godinama otprilike za nekih još 6 meseci razbolela. Kako ja dolazim u te godine, meni to toliko, ja to sad shvatam koja je to mladost. Mislim, ja to tad nisam možda ni doživljavala i sad shvatam da ja... Sam, ne znam, tu ima još mnogo toga ispred mene. I onda, naravno, onda pomisliš, čoveče, kako je bilo njoj, još je imala nas dve... Šta je sve propustila? I mislim da je ona najžalije što je nas dve ostavila. To znam 100%. Ali isto tako se sećam koliko je ona bila smirena, da ja, verujte mi, meni sad kad boli zub ili glava, ja mislim, oprostam se sa životom, ja sam ono, paničar, gotovo, Bože, idemo i ispovedanje. Ono, a ona je bila, evo, sećam se, moja sestra je jako dobro kuvala, učila je od nje i već majka bolesna, dugo, mislim, i već su nam rekli da je to sad sve loše i da će to... Ja nikad nisam verovala u te prognoze, ali moram da kažem, oni kad su rekli da će živeti još mesec dana, 30 dana je oživjela. To je nevjerovatno. Zamislite sad nekog kaže, to su učinili ljudi koji znaju da prosto. Šta pričaju ovi ljudi? To meni oni pričaju, ali to ide, odlazi od mene, odbija se. Ja u to ne slušam, niti to meni znači. Nikako niste hteli da prihvatite. Ma ništa, nikako prihvatanje. Ne, ne, ne. I kažem, sestra, kuva nešto i počne plače. Jer sve to znamo, majka onako, sećam se, jedva ide i kaže, Marija? Znači, ona koja je bolesna, ona koja je maltene na samrti, tolika snaga u njoj kaže, ti ne smeš da plačeš, ti moraš da misliš da ćeš imati svoju decu sutra. Znači, moraš da budeš jaka. Ona je nas tešila do zadnjeg dana. Ja se sećam večer pre nego što je vodimo sutradan u bolnicu, ona će sutradan umreti. I večer pre nego što je vodimo u bolnicu, ona onako, da sad ne pričam neke detalje, desilo se nešto, onako malo pala na krevet i ja tu se slomim, jer sam ja tu videla da ona nema, da to je kraj. Ja gledam to već šamara realnost i ja počnem da plačem kao kiša ispred nje. I ona me pita onako, bez jedne suze.
I tu počnem da pričam da kako ona moj heroj, to su mi rekla. Ne mogu da nije plakala, da nije, kao da to nije bila ona. I kao da smrt nije ništa koju je verovatno osjećala. Tako, njoj je stalo, njoj mnogo više bilo stalo do nas. Kako ćemo nas dve, jer ona je vratno osjećala, znala je šta, šta će da se desi. I ovaj, eto, lepo ste vi ovo stavili. Pametno, boga mi. Da. A, šta sam htjela da kažem? Ja se prospem. To je prvi put da sam ja plakala uopšte. Da sam ja došla do, do svesti šta se dešava zapravo s njom. Da to već nije laž. Sve što su mi drugi ljudi pričali godinu i po dana, ono, ženo, zvesti se konačno, gledaj, više se dešava. I ja pored nje, suza, krokodilske suze. I kaže, Radmila, zašto, Radmila, zašto plačeš? I ja tu njoj kaže, rekao, zato što nisam provjela više vremena sa tobom. Jer ja sam bila stalno na svirkama i stalno na školi i stalno svuda. Učili ste, radili ste. Jeste, ja sam zarađiva. I onda meni kaže, molim, Radmila, neću više da te vidim da si plakala, jer da ti nisi radila, jer sam tad ja, mislim, i pevanje i tada, kao i sada bilo stvarno iznad prosečna zarada. Unosan posao. Budimo realni, znači, tata je mogo nešto da zarade, ali ja sam 10 puta više zarađivala. Da, naravno. I ovaj, on meni kaže, da ti nisi pevala i da nisi radila, ja se ne bih imala da se lečim, jer su mi sad davali za lečenje i ne bi mi produžila život ovoliko. I ona mene smiri, meni prestanu suze kao rukom. Znači, tako je znala jednom rečenicom, ja i to da vas smiri. Da me smiri, da smiri moju neku grižu savesti. Ne znam kako da kažem, sve te neke propuštene trenutke. A zapravo, vi ste i radili za nju i voleli je. Pa naravno, naravno, ali meni je sad, mislim, ti sad, kad bi vratio vreme, džaba pare i džaba sve, kad nisam provjela vreme sa njom. A opet, s druge strane, ona je znala da me smiri, ti si izrađivala, da nije bilo tebe, ja ne bih mogla da se lečim, ne bih ušla u to, ili to je sve strašno koštalo. Kao zrela devojka, dakle sa 19 godina, to je ipak relativno zreo period, suočavate se sa gubitkom verovatno jedne od najdražih osoba koju imate, da. Ali istovremeno učite, radite i ima vas svuda i to mladi kažu... svuda, da. Da, mladi kažu u fulu, a ovaj, mi kažemo sa uspehom svuda. Dakle, zaista svuda ste i uspešni. Ono što sam našla kada sam čitala vaše biografije i podatke o vama, to je da zvezda Granda nije zasvetlela odjedan put. Tako je, pa da. Da zapravo prva audicija nije bila baš uspešna 2003. Tako je, da, sve. Aha, i taj deo znate, da. Bravo. A onda 2007. Tako je. Vi ste drugi. Ja sam bila jako ljuta na sebe. 2004. E, to me zanima. 2003. godine ne prolazite audiciju na Zvezdama Granda, ali vi uopšte... 2004. majka umire. Mama umire 2004. Dakle, ipak počinju neki događaji koji vas suočavaju sa onom crnom stranom života kroz koju na kraju svi nekada prolazimo. Da. I taj up i down, dakle i gore i dole, to je neka neminovnost. Da. Šta vi onda sebi kažete? Jel možete da se setite trenutka? Tačno znam se. Ja znam sve šta sebi govorim. Zato meni nikada, mislim sad, ajde, bar ja tako sebe ubeđujem, nikada nije bila potrebna psiho, recimo neka terapija ili neki psihijatar ili psiho da mi kaže šta da radim, jer ja toliko dobro, sad vidjet ćemo kako će se to odraziti u nekoj budućnosti. Dobro, nikad na mene. Ne recite nikad. Neka mala podrška struke nije nekada na odmet. Ne, sad ću vam reći, sad već osjećam da negde se to skuplja, ali ovih 20 godina sam ja to dosta dobro balansirala i hoću da kažem, recimo, za razliku od moje sestre, aj sad nije tema ona, mada bi ona bila savršen sagovornik. Sve što je ona, vaše, to je večeras tema, jer je a sestra je vaša. Ona je neko ko ide na psihoterapiju odavno, znači, ona je neko ko je mnogo teže podneo maminu smrt. Mislim, ovako, kad bi nas pogledao čovek, mislio bi ova, za mene, ništa, ona hladna boza ide, peva, onako cilj, kao amovi, ono, konju kad staviš. A sestra je mnogo emotivnija, sestra je sad bi... Videli biste mnogo puta da plače, tako da ona ide i dan danas na psihoterapije. Da. I onda ona meni kaže, što ne odeš ti? Ne vjeruš, kako ne to ne odeš, kako tebi ne treba? I ja kažem, Maki, ja to samo isključeno dugme. Da li sam ja to sebe ubedila, zvada sa tim nekim, jer sam ja bila prisutna u sobi, Maja nije mogla da bude prisutna, nije mogla to da podnese, izašla je bila napolje. I nekako ja sam bila to videla,
I to se meni zaledilo, sećanje tu. I kad god se setim toga, evo vidite, ja, kad počnem da pričam o njoj, ja plačem. Ali, zato ja ne pričam o njoj. Naprimer, to je moj neki odbrambeni štit, mehanizam, zid. Kad god se setim nje, ja zaustavim u momentu sećanja. Jer ako krene, ja mogu 6 sati da plačem i da nestanem. Jer to samo ide sećanje jedno za drugim. I onda, što bi plakala, tako ja razmišljam, što bi plakala kad ništa ne mogu da promenim, onda bolje da ne razmišljam. A znate, nekad kad ne plačemo, onda plače naša duša. A ona kad plače, ona pravi neke unutar psihičke procese, terene da. I procese koji mogu mnogo da zabole. E, toga se ja bojim. Tako da ja nije loše bojim. Ponekada ono što smo progutali, potisnuli, što je negde u nama, što to ne može da miruje. To traži uvek da se transformiše ili u neki simptom, ili u neki doživljaj koji nije baš prijatan. Reaktivira se kad god neko umre i vi čujete da je nečija mama umrla, malo zatreperi ta nit vaše tuge. Pa, iskreno sad da kažem, malo sam, neću reći oguglala, ali nekako hladno posmatram tuđe smrti. Ne znam zašto. Mislim, zato što naravno, bežite od tog događa. Ja bežim od toga, kao da se ni to nije desilo. Sve isključujem te stvari, tako sam sebe to je taj neki podesila. Mehanizam izolacije koji neki da. Prosto koriste tu da bi štitili ličnost. Tu sam ja za svakoga i da mi se isplače i da mi ispriča, ali nekako ja kao neki drveni zid kome nešto pričaš, on... Htela sam da vas pitam, naravno, dve teme su mi jako interesantne za taj neki period. Aha. Jedna kad ste počeli, kad ste već postali afirmisani, počeli i pristojno da zarađujete, da. Nekako sam duboko bila dirnuta kada sam pročitala da jedan deo sredstava ste uložili da napravite tati i sestri kuću. Da, pa to ne samo jedan deo sredstava, nego, Boga mi, jako veliki deo. I prvi novac koji sam zaradila sam kupila tati auto, njemu, zato što se seća da se vozio s nekim šklopocijama, neke fiće, neke peglice, nešto što se zgasilo se na svakih 30 km. Sećam se mi dok dođemo na audiciju u Beograd. To je, znači, 100 km traje to putovanje. Dakle, ta vaša ljubav prema primarnoj porodici je ostala kao jedna od niti koja kod vas treperi do današnjeg dana. Da. Oni su mi mnogo dali. Mislim, kako da kažem, mi materijalno nismo imali, to stvarno ponavljam. Niste imali mnogo. Mi nismo imali kupatilo do 20. godine, šta pričamo. Poljski WC je kupali su lavoru, znači to je... U tom smislu stvarno nismo imali. I sećam se, majka se cenkala za neke dve lutke na vašaru, za Lepa Brena je tad izdala one barbike njene. Pa da, imamo i sestre i ja i sećam se tog cenkanja kao da je juče bilo. Bilo da imate 10 dinara, pa da spusti na 8, pa dve za 15, 16 i da imamo obe. Tako nas nisu odvajali. Imali smo malo, ali smo imali kako nam treba. I nikad niko nije trebalo da nam kaže, e, nemamo deco, nemojte da vrište, ne pravite. Nego nas dve smo znale uvek nekako. A da li vi menjate vašu strukturu razmišljanja i svoju ličnost onog momenta kad počinjete da zarađujete, kad postajete afirmisani, kad pravite tu kuću koja sad ima i divno kupatilo i koja je prosto dvorac u odnosu na kućerak u kome je bilo toliko topline. Šta se u vama događa sa tom vašom transformacijom u pogledu popularnosti i u pogledu materijalnog statusa? Pa evo recimo, ja to ne znam, ali sestra mi kaže da sam u jednom trenutku odlepila, mislim, ja mislim da nisam, ali ona kaže da je morala da me spušta. Pa rekla je kako jednostavno sam počela mnogo da trošim na nepotrebne stvari, ali to nisam primetila. Šta je za nju nepotrebno, a za vas bilo potrebno? Recimo na garderobu. Dobro, ali to je alat za vaše dopadanje publici, između ostalo. Otkud znam, ona je mene tako spuštala uvek kad poletim, jer stvarno sam umela, već sam počela da izgubim. Znate, kad niste imali ste 10 eura i sad imate 1000 eura. I sad to je razlika koja je ogromna. I više nemate osjećaj da sam nekad za jednu majicu skupljala dugo novac i sad dođem i kupim, ne znam, za koliko hiljada eura. I Maja kaže, čekaj, šta će ti to? Ti to ne nosiš, ovo nije tvoj stil, ovo je glupost, ovo je bespotrebno bacanje para, ne treba za majicu. Znači, bila je nekako vaša savest pomalo. Počela sam da već idemo, sad ćemo mi to sve skupo. Mislim, ne da se vidi, nego možda sebi da nešto ja ugodim, da ispunim. Eto, da jednom u životu uđem i da ne gledam na cenu. Razumete, nego ono što vam se dopada. Trpaju torbu, sve što treba i što ne treba. Posle, eto se razdelim. I za tatu, i za sestru, i za vas. Za sve, da, za sve. I tata mi kaže, bre, dete,
Pa ja ne nosim togu, nosim dve majice, evo kupila je 22 majice. Mislim, ja sam stvarno odjednom da kupim sve što nismo, valjda nemam pojma imali. Jedno su me oni tu malo spustili, nema potrebe, kao toliko. A što se tiče auta i tih nekih stvari, verujte, meni su se ljudi podsmevali, ja sam vozila, a to je, sad treba da pričamo malo o psihologiji naših ljudi koji te s jedne strane hvale. Evo, to sam ja na svojoj koži doživjela. Rada ostala skromna, ostala prizemna, ostala ovakva, onakva, ne busa se, nema Chanele, Gucci, Versace na čelu, tako dalje. Ja vozim Peugeot 207, mislim, autić koji je ono sad. Pa mene nema ko mi se nije podsmevao. Od radnika na pumpi, koji mi sipa gorivo, ha, još voziš ovu biciklu. Carinik, kako ste to zvezda kad voziš koji još nisi promenila auto? Po meri drugih ne znate da li da budete skromni ili da budete pomalo nadmeni, jel? Ništa mi nije, ujedno počinje u meni, da li je ovo moguće, a meni je tada bilo bitno samo da se prevezem u tačke, to je auto, ide, piči, ono, bez, ništa mu ne foli, šta će meni sad bolje auto? I onda su mi počeli ljudi da govore, kupi auto, kakav ti priliči, jer sam tad sam počela da shvatam da jednostavno to što meni odgovara ispunjava moje zahteve, očigledno se ne poklapa sa očekivanjima drugih. Kako treba da bude zvezda. A kad sam kupila Range, evo je... Opet nije bilo dobro. 50.000 eura za auto, mislim nije bio toliko, ali to su ga nagrubali u medijima. Što ona to, dakle, pare, plaćaš porez, znači... Onda sam shvatila, čekaj, meni nije bio potrebno taj Range, ali... Da li je sad bolje da ti se ljudi, da ti se podsmevaju ili da te prozivaju, da te pljuju, da ti se dive, da te mrze, da ti se dive? Mislim, ja sam totalno u konfuziji. Svetu se ne može ugoditi, da. A da li se može i moglo ugoditi Milanu Stankoviću? Meni je on jako simpatičan, znam da ste prijatelji veliki, znam da bez obzira... Njega morate da zovete. On je sagovornik par excellence. Ja i dan danas sam sa njim prijatelj. Eto, koliko je prošlo od našeg raskida, više od 10 godina, ali smo mi odrasli zajedno. Mislim, mi smo u 2006-2007. u Zvezdama Granda i nas je spojilo zapravo, kako sam je razmišljala o njemu, što baš on, što ja, kad smo mi bili nespojivi, nebo i zemlja. Pa što mi se? Svima smo mi bili nespojivi. On mlađi, plav, teenage zvezda, ja kao starija, folk, čist folk, gruvam Silvanu, on nešto, on je već Michael Jackson. Mi smo totalno svima bili nespojiv par. Ali smo mi imali, ja kažem, više jednu... psihološku nit. To niko nije mogao da shvati. Zato smo mi dan danas najbolji prijatelji, jer naše duše se znaju. Naše duše, mislim, to nema veze sa telesnim. I prepoznaju i znaju i na sličnim talasima funkcioniš. Ma, na istim smo i talasnim dužinama i to je vratno ljudima čudno sad i onako malo nespojivo, neobično. Neki su govorili da je to marketinjski trik. Jesu, jesu. U sebi je bila ljuta, tad sećam se. Ali ja mislim da je to bila autentična ljubav. Šta vi kažete? To je bila prava. To je stvarno bila jedna ljubav. Pa mi smo bili 5 godina zajedno prvo. Živjeli 24/7. I to jeste bila velika ljubav i prijateljska i čovekoljubska, kako je kažem, čovekoljubec. Znači, mi smo se volili kao osobe. Bili ste i prijatelji i ljubavnici. Tako je, tako je. Gde ste bili bolji, u kom segmentu? Kako? Bili ste i prijatelji i ljubavnici. Tako je, ali smo ostali do dan danas... Prijatelji. Prijatelji i on je stvarno... Mislim, ja ne bih mogla da zamislim život bez njega. Znači, potreban vam je i danas kao osoba. Jeste, on je tu i on stvarno je, on je neko ko je saslušao, jer on nema oca. Mislim, mi smo to sad vraćali i unazad, što smo mi toliko se vezali. Kako, prvo smo u Grandu onako bili čudni i on i ja. Zato što se ja ni sa kim nisam družila, eto, to je možda vaša... I sve te anonimnosti ste prosto postali zvezde. Jeste, i mi smo se držali nekako zajedno u tom čudu koje nas je snašlo oko svetala kamera, ljudi, hiljada hordi iza nas. I mi smo se negde tu ćućurili jedno s drugo, a on je verovatno našao u meni neku priču koja njemu odgovara i koja njemu trebala. I onda sad razmišljam i njemu je otac umro kad je on bio mali, imao je, mislim, 4 godine. Četiri godine, tako, ili 5 godina. I onda, verovatno, njemu je falila ta figura, meni je ovamo, razumjela sam, mi smo se razumjeli jer nama su tako bliske osobe falile i nekako smo se mi nadopunjavali, smo previše tema za razgovor, kao i dan danas. Mi ne možemo i sad pričamo, po 6 sati mi ne možemo se ispričamo. I kako da kažem, on je jedini, ajde da, prijatelj pred kojim ja mogu da plačem. On je jedina osoba koja mene zna, ja kažem, ja sad ode kod psihoterapeuta i bila sam
Vidim ja, ona ne nešto pokušava, jer iz mene niko ne može suzu da izvuče. On, valjda sam imam neki zid, ne mogu baš tako lako da se otvorim. Ali, dobro, ali eto, imate prijatelja koji je takav sagovornik da možete i da plačete mogu, da, i da se otvorite i da budete ljuti. Dobro, posle te ipak divne ljudske, pre svega komunikacije, a i emotivne sa Milanom, u vaš život ulazi jedan sportski trener. A vi ste se pripremili, Slavice, pa, znate kako, moj život. Znam ja da ste vi toliko dobar džak da ne smem pred vama da se obrukam. Vi ste se tako pripremali za školu, a za mene, verujte, ovaj posao je jedna nova moja škola. Svaka čast. Mene zanima, gospodin Gajić je bio ugledan čovek u svom poslu. I to je bila ipak jedna korektna i malo specifična, ali vezana na daljinu uglavnom. I mene zanima kako jedna temperamentna, mlada, atraktivna žena ume da voli na daljinu. Ovo je prvo bila prijateljska i emotivna veza. Ova druga više na daljinu nego fizički tu jedno uz druge. Dajte malo poruku ljudima da se može voleti daleko. Može. Ne ono lantano, da li je okrilo, lantano, da li kvore. Kako ne? Bilo je to, trajalo je 3 godine, boga mi. Jeste 3 godine. Samo uvjerom, eto, ja i njega pozdravim, mi smo svi, mislim, ja nemam loš odnos ni sa kim, to je sa njim, ali nekako nije mi on, ne mogu da ga poredim sa Milanom. Milan dobro, je Milan je tu, poseban. Uz njega sam počela, odrasla i to ima neku drugu težinu. A Momir je onako bio jedan deo mog života, mi više nismo u kontaktu, imamo svoju porodicu, decu, ženu i tako dalje. Ali i sad isto ja kad pomislim i kad sa ove daljine gledam, ne mogu da verujem da sam to bila ja i da smo bili u vezi, ali je moguće. Mi smo imali neke razloge, da kažem, raskide i tih nekih nerazumevanja, potpuno iste kao da smo bili 24/7. Znači, to nema veze ni ljubav, a ni razlozi za raskid sa daljinom, da. Iz mog iskustva. Dobro. Mi smo imali neke sporečkanja oko, ne znam, mojih nekih minića i nekih slika u novinama. Kompletan vaš posao ga je malo iritirao. Znači, moj posao je iritirao, ali on bi iritirao njega i da je on bio tu uz mene. Da, mislim, nema veze što je bio tamo. Tako da nije to bio razlog našeg... Čak možda i više. Čak možda i... Eto, možda bi bilo to da je bio uz mene, shvatio bi možda neke stvari, a ovako je... Možda imam bio nesiguran i šta kako ovdje piše. Nisam mogla da mu objasnim, čovjek odrastao u Americi, rekao, nije to baš tako kao što piše. U naslovi jedan, ću u tekstu pročitaš skroz 10 stvara. Njega su tako malo pogađali ti naslovi, ja što ćemo i da kažu. On nije iz tog sveta, čovjek iz sveta sporta i nije. To su estradni neki naslovi. Da. Kad pročitaš, stvarno... Koji su bili katastrofalni, su bili bombastični, poetičnost. Da, da. Meni su iskreno i meni bili ružni. Kako ja ne mogu protiv 7 sile, ja sam to njemu objašnjavala. Ti ne možeš sad ja da se tužim sa svima, da se mi svađamo. To tako funkcioniše, to je jedno što sam naučila od Saše Popovića prvih dana. Pljuni pa liži. To je... Ne možeš, oni te jednom napišu nešto loše, posle sami kažu, aj sad ćemo nešto dobro i to ide jedno kolo u kom se mi kotrljamo. Dala baba dinar da uđe dva da izađe ta priča. Ja i dobro, da idu vaši profesionalni uspesi. Tako je, to ide. Vaš status zaista se ne samo popravlja, nego raste božanstveno. Vaši hitovi, ja mislim da nema ni intimnih, ni javnih svečanosti gde neko ne poželi da čuje to što vi pevate. I verovatno ste time jako zadovoljni, svesni potpuno toga. Imate i satisfakciju i finansijsku, i publika vas voli. I nekako i kolege su vas prihvali, naravno nikad ne sve, ali sve one kolege koje su prosto spremne da podele istinu u vašoj branši vas vrlo uvažavaju. Da, vrlo, vrlo vam cene taj odnos koji imate prema svojoj prošlosti i vas nije sramota da kažete da do 20. godine niste imali kupatilo. Pa svaki vaš uspeh je utoliko veći. Tako je. Znači, vi ste otkrivali neka nova mora tako što ste se otisnuli sa pučine i otišli u neku neizvesnost, a uspeli ste. Tako je, baš tako. Zaista, sve je to bilo lepo, međutim, kompletan život do tog nekog perioda, negde do 13. godine, ipak ostavlja i tragove, bez obzira što vi emotivno bežite od mamine smrti, bežite od svakog bola, bežite od nekih nerazumevanja, bežite od pakosti na koju ipak nailazite na tom svom putu, i upadate u jedan period kada tražite hemiju da vam malo pomogne. Vi to niste mnogo ni krili. Počinjate da koristite sami Xanax. Saman.
na svoju ruku, mislim, to je... Artrazolam, dakle, lek koji razne fabrike različito zovu. I pričali ste o tome da ni malo nije lako kad počnete da se družite sa hemijom. Kakvi lako, pa ja, u sremi, meni je bilo lako dok sam se družila sa njom, bilo mi je teško da se oddružim od nje, da se skinem sa nje. Mislim, to stvarno nikad nije trebalo bez saveta lekara. A vi svesni da ste bistri i da vam pomaže, vi otprilike sebi kažete ja moram sebe da smirim. Ja sam tako, da. Šta je sanak s vama značio? San. Ja nisam mogla da spavam zato što sam ja bila tada, evo sad ću vam reći iskreno, u vezi, u jednoj vezi, a zaljubila sam se u drugog. I... To je bilo pre Harisa sve. Tako je, sve pre, to pričam za Milana i Momira. Da. Znači ja sam tu, meni je to bilo isto... Pa stanite li, to je ljudski, pa vi budete u nekoj vezi, ipak je to veza na daljinu, počinje prosto u vaš emotivni život da ulazi neko drugi i šta proradi kroz... Ja ne umem da kada nekako... Savest proradi kroz... Proradi sve živo i ja ne umem da kažem sad tom sa kim sam, kako se sad da kažem da sam se ohladila, da sam se zaljubila već gotovo, mislim, u drugog. I Bože, sva ta neka neizvjesnost, kako ću, šta ću. Inače sam ta osoba, ja nisam ni odlučna, a kad treba da odlučim i kad treba da kažem, sestru guram, kaži ti, jer ja kao da sam utala, meni kao neko seče jezik. Sve mogu, mene da baciš sad, da se snađem, da radim svaki dan, da pevam svadbu ceo dan, fizički oko, da uzem da vozim 15 sati do Frankfurta i nazad, bez spava, da ne spavam danima, ali da kažem nešto... Teško. Teško. A zato što to je taj mehanizam potiskivanja svega. Znači, i samim tim i razgovori nekih odluka koje bi trebalo kao odrasla osoba da mogu da kažem, da porazgovaram. Ja sam bežala od svakog, pogotovo kad neki razgovor treba da bude neprijatan, težak, da nešto saopštim. To odlagala, da sam u sebe tim ksanaksima kljukala, mučila. A onda vas nesrnica podsjeća da je to nedovršen posao. Tako je. I onaj prvi krupan nedovršen posao, fakultet, i nije toliko boleo, nije stvarao nesrnicu. Nije on toliko, jer sam ovdje bila ispunjena mnogo. Drugim sadržajima. Ali ovaj, da budete pošteni prema čoveku koji je možda to zasluživao, jel? Baš tako. Ja ne volim da budem strašno, ne volim da budem nepoštena i nefer. I uvijek se vodim što ne bih volila sebi, mislim da bi se desi. Da se vama dogodi. Ja to ne volim da radim, nemoj da radiš drugima. I onda samo u sebe, što kaže, krenem. Ako nema, pojela maca, jezik, ne mogu da zinem. Blokada, umjesto da lepo, ali ne mogu, takva sam, znači sve neke te teške odluke sklanjam se, aj sad da ću... Pa rekao ste li vi... Rekao, pa ništa, na kraju... Kako je to izgledalo, kako rekao ste? Pa dovedem sebe, kad nema, ono, što kažeš, ojiš do Dance, stigli smo do samo Dance, nema dalje, znači kad on već vidi, čovek, šta je s tobom kad krene, jer ja se unezverim, ja sam sva, ja ne umim da lažem, ne umim da krijem, ja sam sva nervozna, sva nekostrešena i onda... Tako jedne prilike on isto kad se vratio iz Amerike. Onda je bio ranije uz mene, on bi mnogo ranije video, jer smo mi bili po 3 mjeseca razvojeni. I onda ja tu, ništa, on je tamo, hajde kad dođe, kako ću sad preko telefona? A ta druga bitna osoba u koju se vi zaljubljujete, je li ona zavređuje tu vašu ljubav, te vaše nesanice, te vaše ksanakse? A svi su zavređivali se u svoje vreme. Sve što se događalo imalo je značaj, jel, za vas? Sve je imalo značaj. I lepo je što se dogodilo ipak, jel? Nije, neka je, ni zbog čega. Znači, takva sam osoba i naravno sad neke stvari, naravno da bih možda pametnije odradila što se tiče finansijski. Finansijski, ako hoćete da propadnete, zovite mene, jer ja sam majstor za loše poslovne odluke, procene, kako ste ulaganja. Uspeli da se odviknete i skinete, kako to kažu, sa ksanaksa? Pa ovako, po savetu lekara. Zato što sam ja pametnica, prekinula odjednom. Posle 8 mjeseci sad osetila sam da meni više ne treba, kao odjednom prekinula. Prvi dan kao okej, drugi dan znoj, treže, ne smeš ti sa tog nekog tako jakog leka koji piješ 8 mjeseci da se skineš odjednom. Posle su mi to objasnili jer ja sam već bila prešla na neku dozu, koliko beše, on ima 0,5. Ima i 0,25 i 0,5 i 1. 1,75, 2 sam ja pila. Nije malo. To je baš onako doza lepa. I ja kao odjednom ću da prestanem. I onda krenem se nešto znojim, se preznojim, da još gore ne mogu da spavam ili nešto zaspim pa spavam 40 sati. Totalno jedna
katastrofa od sna, još gora. Rako, šta sam sad... Upočnem se plašim šta sam uradila. E, onda sam naravno uradila ono što trebalo odavno da uradim. Kaže, ne možeš, ako si pila dva, sad moraš 1,75 da piješ. Pa ćeš 1,5, pa ćeš 1, pa ćeš pola, pa ćeš tako na dve nedelje, pa dve. I onda sam tako... A da li je vaša duša tada bila tužna? Da li ste bili depresivni? Pa nisam bila. Kad god se zaljubim, ja... Vi ste bili napeti samo. Samo sam bila napeta, ja... I nezadovoljni, što morate da izađete iz te neprijatne situacije. Da. Neprijatno i po mene, više po njega, mislim, po tu drugu osobu. Neprijatno i meni do zla Boga, ali Bože, kako će onda se osjeća, što sam to, što tako ja uvek sebe dozvolim. Dobro, i posle toga u vaš život ulazi Haris. Da, da, da. On je, To je ipak bila romansa, značajna romansa. Pa rekli ste to rekli, baš romansa. Mm. Pa pričajte nam o romansi. Romansi imaju početak, trajanje i kraj. Da, ispričajte nam malo o tome. Pa šta da vam da upričam, to je bilo nešto što se meni nikad nije desilo. Obzirom da je on mlađi skoro punih 10 godina, znači 9 godina od mene. Ja pretpostavljam da to vašem emotivnom treperenju nije mnogo smetalo, da ste se našli. Nikako mi nismo ni izgledali toliko kad nas pogledaš fizički, ja sebi laskam to kao da izgleda što mlađe, ali i on malo izgleda, ne izgleda baš kod ima 20 godina. Da li je zrelije, što je za muškarca dobro? Fizički smo mi tu išli, ali opet da kažem, za mene je to bilo kao neki film. Nešto sad neka romansa, avantura, more, pošto smo se mi na moru i upoznali smo se u Beogradu, ali smo imali neki zajednički nastup na moru, pa to more, pa mislim, ti talasi, tako ta vrućina, to sve zajedno. A neka hemija gori. Mi smo na prvi pogled, eto, to mi se, na primjer, nije desilo ni sa Milanom. Ja sam sa Milanom stvarno bila drug. Mi smo bili 8 mjeseci, skoro godinu dana, drugovi, drugari. Onako koje smo se držali. Ovo je bila strast. Ovo je baš bilo onako strast na prvi pogled. I tako, mislim, posle je to preraslo i u prijatelja. I tu sam i njemu sam imala isto prijatelja, što mi mnogo značilo. Ali želeli ste da se ostvarite kao majka kad ste bili sa njim? E pa to je teško pitanje, zato što to je već pitanje za psihologa ili psihijatra ili nekoga. Ja nemam taj osjećaj. Nezavisno uopšte od osobe sa kojom sam, ja sam to i Harisu pokušavala da objasnim i drugima. Oni će misle da je do njih. U smislu, eto, sa mnom ne želiš dete. A ja nekako, draga Slavice, osoba koja je potreban, ne znam, Xanax, koja ne može sama da reši taj neki verbalni problem, mislim, kako da kažem, odnos s ljudima, ne mislim da je spremna za dete i za vaspitanje deteta. Ja koja bežim od svega. Iako je bežemo od odgovornosti... Možda je model te vaše divne mame u vama i ako ne možete biti svom detetu mama, bar onakva kakva je bila vaša mama prema vama, možda čekate neko vreme da sazrite pa da se to dogodi. Možda i to, a možda sam ja vrlo rano, meni su sad psihoterapeuti neke vaše, ajde nazovimo kolege, da. Kažu, to je zato što si ti od ranog detinjstva, znači ti od 15. godine radiš, preuzela si tu finansijsku odgovornost nad celom porodicom, a kad je mama preminula 19. ti si bila mama svojoj sestri. Negde koja je bila moja sestra se sad onako uhvatila za mene. Ali često bila je ona mama vama, davala, Boga mi lepe savete, komentare. Ne, ona je, što se toga tiče, da, ali ona je, kako to kažem, ja sam mnogo, mnogo brinula za nju. To se sećam. Znači, meni je ona slaba tačka. Ja da sam samo njoj, meni nek me zgaze, nek mi rade šta hoće, samo da ona ima, samo da njoj ugodim, da ona ne pati, jer ona mnogo više bila vezana za mamu. Ja sam bila tatina ćerka, a ona mamina. Ona je nekako mnogo to teže podnela. Ona, na primjer, nije mogla od malena da spava bez mame. Ona je spavala s mamom. I onda možete da zamislite kad je mama pre... Meni je uvijek bilo teže zbog nje nego zbog lično sebe. Kako sad ona, jao Bože, samo da njoj... Kad vidim nju da plače, pa meni teže 50 puta zbog nje, što ona plače. Njene suze mene više bole nego moje, na primjer. Moje srce i moje duše su tu nebitni, jer znam koliko se njena lomi. I ovaj, kako da kažem, ne znam gdje sam stala, ona je umjela, ona mene da to savjetuje. Ali suštinski vi ne možete da stanete. Vi ste osoba koja prosto ne može da ima kraj ni u razgovoru. Mi ćemo morati da nastavimo negde uz neku kaficu naš razgovor. Morate, Slavice, mi pomognete, ja sam totalno se rasplinula na 100 strana. Znači, ja ne znam gdje. Ja bih htjela samo vama da kažem jedno, ali ogromno hvala za sve što ste tako spontano i iskreno večeras pričali, za sve što ste poručili onima koji su
su nas gledali i za sve ono što vas čeka, čemu ćemo se mi osjećam radovati. Ima mnogo potencijala u vama za radost. Hvala vam još jedan put što ste bili naš gost. Hvala i vama, pa eto, ako mogu isto tako da vas pozdravim i da poručim vašim gledalcima, jer je tema ove emisije Malo naša duša. Nemojte baš uvijek da, kao ja, mislite da možete sami sve, potražite ponekada pomoć nekog pametnijeg, iskusnijeg, stručnijeg. Definitivno stručnijeg. Možete vi, ali donekle. Posle će vas to sve stići. Hvala mnogo, hvala. Rado. Evo, kraja još jedne terapije. Zatvorit ćemo vrata ordinacije, ali samo za 7 dana. U 22 sata sledeće srede, nov gost i bit ćemo skupa. Bit ćemo na televiziji Blic. Laku noć.